Lišću, on je bio moje dete, bila da. Tastela, te hvalim kako svi smo pokušali, svi nismo uspeli. I možda je Goca prva osoba koja će uspjeti da prekoje Lišću. On je najbolja dekoracija za dvorište ikada. Ja ne znam šta je. Znate već da sam uzao Luki Strail. To jest dobio sam za rođendan Luce, hvala Gocu. E sada, tehnički, ja ne bih volao da lovim sad neke zečeve, neke bambije i ne znam šta. S druge strane, baš bih želao nešto da gađam. Želao bih da lovim ljudi. I na tu dolazi kao sa ta opcija da ja lovim ljudi, da gađam neke ljudi. E sad pitajte se koja budala bih htjela da bude lovljena. Kao što znate, najjača ekipa na svijetu su ekipa Stuberi. I dok god njima objasnim da je to izazov, što će i biti izazov, i bit će i klip, i bit će i zabavno. Svi se zabavimo, ja gađam ljude sa strelama, odlično. Ali prvo moram se pripremim, jer želim da budem ubojit. Ovo je moj školski. Ne on! Njega smijem gađati. Tuku me prva tri razreda, ovo mu je osveta. Bro, izgleda 20 godina starije od tebe. I jači je 20 puta od mene. Najbolji dan u životu. Zanimam šta će se desiti ako ispalim sam iznad sebe. Gdje? Ne. Au, bre. Prvi dan, gotovo strijela. Preživjela. Živa je! Šta misliš, gotovo sam sprema? Sprema se. Naš sranje, ti si pijedica. Zevs, psihopata, ubica sa Luki strijelom. Ti si beba sa Luki strijelom. Zato imaš gumene nastavke, ti nemaš one prave strijele. Nemoj uzim od prave strijele. Propao mi ljudi plan zato što jeca spava, Bokan je zauzet, tako da se dosta smanjilo ljudi, ali ja mislim da će ipak biti zabavno, a live ćemo uskoro. Sakrali smo ljudi Bambi, spremni smo za izazov. Eno ga Bambi. Ne! Ajde. Možete popučamo da snimite? Pa, možete popučamo, ali ako bučite patke, bit će vam lakše. Ima neka osoba koja ovdje ne voli Bambija, možda podigne ruku. Ja, jer samo volim Bambija. Svi volimo Bambija. Znači, svi bi htjeli da Bambi bude dobro, da bude zdrav, lijep i prav. Ljudi, izazov je sljedeći. Bambi je negdje sakriven u studiju. Trebamo da ga nađemo. Ali ima samo jedan mali problem. Tražite Bambija! Bambi! Bambi! Odpusti nas! Sad je gotov! Opa! Još naca ostala. Naco Nastasio! Dan od svih ljudi ti najviše voliš Bambija. Dođi i uzmi Bambija! Ok, ja malo da se trebim. Malo. Ne, na krov! Ja uzela Bambija! Nije valjda našla Bambija pre mene. Izgubio si. Izgubio sam! Aj, joj, žao mi. Aj sak, ajmo sak. I nemoj u prazno pucaš, što isto biti. Uuuu, Bambi! Udio se, aha. Pitanje koje se svi pitaju, da li mogu uhvatiti strelu u vazduhu. Ovako u čelo me gađe da uhvatim ispred glave. Still lud! Au, malo falo.
O, nema šast. Ajde. Aaaa, yes! Uspela sam! Ti si užila goc isto koliko i ja? Da. Ostvarenje i sna. Ljudi trče, ja i gađam. Divno. Zvuči kao neki psihopata, majka. Ljudi, ovo je igra, ovo je sunđer, ne boli ništa. Ja sam samo šalim za klip. Da izgledam opasno. Šta sam ja goca? Ubica. Sad neš da kažeš beba. Ti si beba. Ja sam beba. Mm. U Žedniku se nešto renovira, radi se, sprema se. I zamolio sam mene da snimim sve to sa dronom. Ono teško žabu u vodu naterati. Ako niste iz Žednika, možete da preslušite ovaj deo. Zato ste već vidjeli na Stubre kanalu, ali studio se totalno promijenio, sudo su kutije. Ja sam gledao klip, ali nikad nije na klipu kao što je uživo. Tebi je ovo normalna kuća. Sad ćeš ti konačno znat kako se ja osjećam u svijetu. Previše sam tik. Wow, je li ovdje pipi taj? Nije to se ja mislila, ali vidim toster, tako da. Šta je ovdje? Brate, ovdje je jako dobro. Ajme, gledaj ovo. Pa joj, da sam ovo imao kao dete, ja bi se ubio. Sreće. Krevet. TV. I TV. Kako se čini? Od 1 do 10? Super. 15, bre. Jedan čovek, jedna strela i jedna žrtva. Boka ne gotov si. Uzovemo i stavi trik. Najlakše pronalazim svoje žrtve. Ej, brate, gde si? Kod Zokija si, šta radite? Znaš ko bebica koja ljuta. Beba, mama, gdje si, buci. Ćao, beba, buci. Ćao. Miri. Nemoj me zezat. Mnogo. Odigni malo glavu. Roski, brak. Jeca je kupila tepih koji je skupljen mog bubrega. Ako nas pratite dugo, dugo vremena, znate da je Vesić jedna od onih osoba koju ne možeš da zezneš. Vesiću, on je bio moje dete, bio da. Danas te da te hvalim, kako svi smo pokušali, svi nismo uspjeli. I možda je Goca prva osoba koja će uspjeti da prekoje Vesića. O, nice, aha. Znači, ko Vesić padne na ovu foru. Mjesec dana imaš slavod od mene, svaki dan. Ho, kad bi on skroz zalijepio zid. Znači, jedva čekam. Jedva čekam da im Vesiću u reakciju. Jedva čekam. Upravo idemo kod Vesića. O! Na rođendan. Vozimo se u džipu. Crko je auto, pita se zašto je crko, brate. Kako to voziš, brate? Jo, ti znaš da će smo mi lupili mazdom. Preključio stup. Možete gledam šta je bilo? Je li bilo u klipu? Nije. Nemam da nas lupo, jeste ko, nisi stali u klipu. Jako se bi iznervirao. Sad je malo lakše. Ja gledam retrovizor, ono. Ja kao prošao sam, ja gledam u drugu stranu, ne budrio auto ovom čovjeku. Ja. Nasa dolazi. Ja sam rekla, stani. Druže, vrišti, lupaj po autu, bo. Ode rekao. Ja sam ovako tako pokazivala, a ti nisi gledao mene. Lupili smo Kevi auto. Aj, ovo je vrat. Ja sam jednu stolicu im kako je. A mali se stolica god su pranki u tokom. Ja ću ovakvu stolicu. Mali se stolica gozu. Ali ako mu skineš... Nije to čim je uslao odme skonto, ali kako ih vidiš? Više. Tri koraka mu je trebalo. Te neće skontati, ali te pa ajde ste modularni stavili poštanje, te evo desim. Dobro, jednu si našao. Aaaa! Sve su ovoj prostori. Da, da. Sve su ovoj prostori.
Bukalo, pomeri se za pola metra. A ti kad bi ja stavio tu učinu, kako je to visina? Ovo su na, ovako su nekad radili tamo. Evo, tu je jedno, znači, ja imam hint, znaš gdje Amerikanci stavili? Aha, znam. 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 Sića je veoma kreativan čovjek, on bi sigurno stavio. Ono je okej, ajde, ono je okej. To je okej. Oh my god, ja to nisam skontala. To je okej. Čekaj, ne možda nađu. Mogu te reći... Stvarno, e, ja tu želim što nisam stavio. Eto, to ostavio, vrate. Ima i jedno, ali tu ćeš naći to za 3 godine, pa ćeš mi poslati sliku na Instagram, pa ej, našao sam je. Nemoj pričati. Zašto je ispod nečega? Pa zgodcu! Pa znam, prepostio sam ispod. Vesku, nemaš vremena za to, vremena. Trošiš vreme Veske. Vidjeli ovo pisaću mašinu? Iz kog je to vremena? Koliko ti dugo to imaš? 80. Koliko ti to dugo imaš? Vremenski gledano, to je davno bilo. Posle ovoliko vremena i dalje nisi odustao. No, no, no. Koliko ti vremena imaš u životu, Vesiću? A, pa ja. Mora puno vremena da prođe. Ja, pa znaš sam zašto sad stoja krivo. Ozbiljno! Da. Ja, ali možeš skinuti, ne moraš ostati tako zavrano. Ne, ostane, to je ko ugovor Miljani što je ostao u studiju, tako i on. Pa can you do this? Oh my